Ja sam Miroslav, ali me svi u stvari zovu Medeni. Neću. Ah, drago mi je. Vi ste sigurno Milin tata? Jesam. Što? Šta je bilo? Pa, vidite, ja sam ovam došao da vam kažem nešto u vezi Mile. Šta je, da nije najeba u šumi? Nemojte, molim vas. Pa kako to tako odmah zadirete u intimu? Polako. Ja sam samo došao da kažem da smo ja i Mile u vezi. Kakvo je vezi? Opet. Kako kakvoj? Ljubavnoj. Šta? Samo da znate, ja se ovde neću natezati s vama. Kod mene ne prolaze te fore. Jao, šokirani smo, ma nije moguće. Jao, nismo znali. Ovoga puta mi se neće izvući. Gdje je on? Je li u kući? Mile! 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 Milence! Mile!